Evanđelje po Jovanu, 14. glava. Isus, put, istina i život. Neka se ne uznemirava vaše srce. Verujte u Boga i verujte u mene. U domu moga oca ima mnogo stanova. Da nije tako, zar bih vam rekao, idem da vam pripravim mesto? I kad odem i pripremim vam mesto, doći ću opet i uzeću vas sebi, da i vi budete gde sam ja. I znate put kuda ja idem. Reče mu Toma, gospode, ne znamo kuda ideš. I kako možemo da znamo taj put? Reče mu Isus, ja sam put i istina i život. Niko ne dolazi k ocu, sem kroz mene. Kad ste mene upoznali, upoznaćete i moga oca. Već sad ga poznajete i videli ste ga. Reče mu Filip, gospode, pokaži nam oca i nama je dovoljno. Reče mu Isus, toliko vremena sam s vama i nisi me upoznao, Filipe. Ko je video mene, video je oca. Kako onda govoriš? Pokaži nam oca. Zar ne veruješ da sam ja u ocu i da je otac u meni? I reči koje vam govorim, ne govorim sam od sebe. Otac koji ostaje u meni, on čini dela. Verujte mi da sam ja u ocu i otac u meni. Ako pak ne, verujte zbog samih dela. Zaista, zaista kažem vam, ko veruje u mene, činit će dela koja ja činim, čineći i veća od ovih, jer ja idem k ocu i što god zaištete u moje ime, to ću učiniti da se proslavi otac u sinu. Ako me što zamolite u moje ime, ja ću učiniti. Obećanje Duha Svetoga. Ako me ljubite, držat ćete moje zapovesti. I ja ću moliti Oca, pa će vam dati drugog pomagača, utešitelja, da bude sa vama do veka. Duha istine, koga svet ne može da primi, jer ga ne vidi i ne poznaje. Vi ga poznajete zato što boravi kod vas i bit će u vama. Neću vas ostaviti sirotne, doći ću k vama. Još malo i svet me neće više videti, a vi ćete me videti i živećete zato što ja živim. U onaj dan će saznati da sam ja u svome ocu i vi u meni i ja u vama. Ko ima moje zapovesti i drži ih, taj me ljubi. Ako ljubi mene, toga će ljubiti moj otac i ja ću ga ljubiti i pokazat ću mu se. Reče mu Juda neiskariotski, gospode, šta to bi da ćeš se pokazati nama, a ne svetu? Isus odgovori i reče mu, ako me ko ljubi, držat će moju reč, pa će ga ljubiti moj otac i doći ćemo k njemu i nastanit ćemo se kod njega. Ko me ne ljubi, ne drži moju reč, a reč koju slušate nije moja, nego oca koji me posla. Ovo sam vam govorio dok sam bio kod vas, a pomagač, utešitelj, Duh Sveti, koga će Otac poslati u moje ime, on će vas naučiti svemu i podsjetiti vas na sve što sam vam rekao. Ostavljam vam mir, dajem vam svoj mir. Ne dajem vam ga kao što svet daje. Neka se ne uznemirava vaše srce i neka ne strahuje. Čuli ste da sam vam rekao, idem i doći ću vam. Kad biste me ljubili, obradovali biste se što idem ocu, jer je otac veći od mene. A sad sam vam kazao, pre no što se zbude, da poverujete kad se zbude.
neću još mnogo govoriti sa vama, jer dolazi vladar ovoga sveta i na meni ne nalazi ništa. Ali da svet sazna da ja ljubim oca kao što mi je naredio otac, tako činim. Ustanite, hajdemo odavde.